Ako ikada dobijete posao gdje vam kažu, ako vidiš svetlo, ne ulazi, poslušajte ih. Ja nisam i mislim da još uvijek nisam izašao iz tog stana. Ovo se dogodilo pre 3 godine. Radio sam noćnu smjenu kao čuvar u staroj stambenoj zgradi na periferiji grada. Zgrada je bila jedna od onih sivih, betonskih kutija iz 70-ih. Lift je radio do 10. sprata. Sve iznad toga moralo je peške. Na 12. spratu bio je stan koji je bio deo moje rute. Stan broj 23. Rečeno mi je samo jedno pravilo. Ako vidiš svetlo, ne ulazi. Pitao sam se zašto. Upravnik je rekao, instalacije. Ali način na koji je to izgovorio nije zvučao kao da misli na struju. Prve 2 noći bile su potpuno normalne. Obilazio sam hodnike, proveravao vrata. Ništa. 3. noći, u 3 ujutru, na 12. spratu, video sam svetlo ispod vrata stana 23. Zgrada je bila skoro prazna. Stan je po papirima bio napušten 3 godine. Stajao sam ispred vrata, razmišljao i samo se okrenuo. Te noći sam prvi put sanjao stan. Bio sam unutra. Prazan. Samo jedna stolica. Na njoj stari fiksni telefon. Zvoni. Probudio sam se. Telefon u portirnici je zvonio. Tačno 3 ujutru. Javio sam se. Tišina. Zatim disanje. I šapat. Zašto nisi ušao? Sljedeće večeri svjetlo je opet bilo upaljeno. Ovog puta sam prišao bliže. Stavio uvo na vrata i čuo disanje. Sporo. Teško. Kao da neko stoji tik iza. Rekao sam. Ima li koga? Disanje je stalo. Osjećaj da neko zna da sam tu. Nisam otvorio, ali od tada svake noći san je bio isti. Telefon, stolica, zvono. 5. dana vrata su bila odškrinuta. Samo malo. Iznutra mrak. Disanje. Trebao sam da odem, ali nisam. Gurnuo sam vrata. Stan je bio potpuno prazan. Prašina svuda, ali svetlo je dolazilo iz spavaće sobe. Na zidu hodnika ogrebotine, kao da je neko noktima grebao beton. 100 ogrebotina, sve vode ka spavaćoj sobi. Otvorio sam vrata. Unutra samo veliko ogledalo, naslonjeno na zid. Video sam sebe, ali moj odraz nije disao u istom ritmu. Odraz se nasmešio, ali ja nisam. Podigao je ruku, pokucao sa druge strane ogledala 3 puta. Okrenuo sam se, iza mene ništa. Kada sam pogledao nazad, odraz normalan. Pobegao sam. Sljedeće noći u portirnici je bio telefon, onaj isti iz sna, koji nikada ranije nije postojao. Zazvonio je. Glas je rekao, Sada si već bio unutra. u 3 ujutru sva svetla su se ugasila, osim na 12. spratu, a na kamerama hodnik, vrata stana 23 otvorena. Video sam sebe kako stojim i ulazim, ali ja sam bio dole. Figura je ušla, vrata se zatvorila. Nisam izašao. Dao sam otkaz istog dana. 3 dana kasnije novi čuvar je nestao. Posljednji put viđen kako ulazi u stan 23 u 3 ujutru. Nakon toga ponekad telefon zazvoni. I ako nije priključen,
uvek isti šapat. Red je opet na tebe. Počeo sam da se budim sa prašinom na nogama, kao da hodam noću. Jednog jutra, na ogledalu u kupatilu, 3 ogrebotine sa unutrašnje strane. Pre nedelju dana dobio sam poštu. Koverta bez pošiljavaca, a unutra USB. Na snimku hodnik 12. sprata. Datum sinoć. Kamera pokazuje vrata stana 23 otvorena. Iz stana izlazim ja, ali izgledam starije, mršavije, oči potpuno crne. Gledam direktno u kameru i kažem: Zamenio sam te. Snimak se prekida. Od tada svako jutro se budim umorniji. A danas, kada sam prošao pored ogledala, moj odraz kasnio je pola sekunde. I prvi put pokucao je sa druge strane. Ako večeras zazvoni telefon u 3, neću se javiti, jer se bojim da će neko drugi odgovoriti umjesto mene.